Aj koči! Ne u kak, sam. Od onog na petere to. Kan iz vode. Nekaj pametnoga. Sad te ja zlećem! Bravo se zaletio! Daj, već sam ga ugudila. Idem u garažu. No vidite, ja sad gledam. Isusa ti! Gdje si ga ukrnuo? Da ti vodi, sam se čuo da je vidim kako je. Pardon. Pa kaj taj penis? Penis. Evo ti ga na. Penis. Hajde. Jebote kaj gube smrde, ej. Ček da se prvo mosto vidi.